ne znam šta da ti kažem, teška utakmica, po ko zna koji put, mi izgleda ne umemo drugačije. Samo malo da ih snimim. Morali smo da opet se vraćamo na to prvo poluvreme kod 11 razlike na izmenu Mukanovića za praktično da bi ga odmorio malo, pali smo i napravili su nam seriju od, ja mislim, 13-2, 15-2 u zadnja 3 minuta, sve je bilo pod kontrolom do tad i opet se uvukla se nervoza, pojačali su odbranu, nismo se baš najbolje snašli na odbranu, naročito Stanisavljević koji je puno grešio, ipak naš igra dosta zavisi od njega, na svu sreću imali smo Vukanovića koji nas je nekako održao u životu. Šta da kažem, lepa pobjeda. Sve opraštamo, 95-93, ovo je odličan tim. Stvarno sam zadovoljan, ja sam znao da će biti teška utakmica, znao sam da su oni rasterećeni, znao sam da oni znaju da igraju pre svega košarku i to je to.